strašno je velika privilegija imati u studiju, mi to podrazumevamo pošto te ljude znamo. Mislim, nema tih ljudi, jedan je takav čovek u Beogradu i u Srbiji. Razgovarati sa nekim koji je najcitiraniji srpski naučnik, koji je presudno doprineo dobrom plasmanu univerziteta u Beogradu na svetskim ranking listama univerziteta, činjenici da je naš univerzitet među dva najbolje na svetu, koji je preuzeo i kada je završio tek karijeru u državnoj ustanovi, funkciju medicinskog direktora najvećeg kompleksa privatnih ustanova u Srbiji, a to je Euromedic. Gost je akademik, profesor dr. Petar Seferović, koji je ponovo bio junak najbolje vesti u Srbiji, a to je da će verovatno i ove godine i naredne, njemu zahvaljujući kompletna naša akademska zajednica, biti na jednoj od najboljih mogućih pozicija u svetu, među 2% najboljih. Profesore, hvala što ste tu. Zadovoljstvo je uvek. I dobro jutro. Godine su prošle, da ne kažem decenije, ali meni uvek lepo da budem sa vama, jer vi ste oni koji držite duh ovoga grada. Trudimo se koliko možemo. I ja vam se na tome još jednom zahvaljujem sa gledalačke strane. Ja se vama zahvaljujem što ste vi sa našeg vetrovitog Dorčela smogli snage da dođete u još vetrovitiji Zemun jutros, a znam da vam je raspored vrlo gust. U stvari, vama se penzija nikad nije desila. Vi nemate ni jedan dan odmora. Ja bih volao da znam šta je to, ali za svu sreću ne znam. Zato što su razne okolnosti dovele do toga, a moram priznati da sam ja dosta radio na tome, da sam sada u mnogo drugih veoma zauzetih i veoma teških funkcija, koje, kao što ste i vi rekli, ipak donose neki rezultat. Ono što je jako važno da razumemo je da dugotrajan, stalan i planiran rad donosi rezultate kako u ustanovi, tako i u društvu. I to je ono što se desilo ovom prilikom, jer naš entuzijazam za naučni rad koji je počeo, kao što ste vi rekli, onog momenta kad smo završili medicinski fakultet, se nastavio kroz sve ove decenije. To je jako dobra stvar zbog toga što je to jedna povratna sprega. Vi dajete nauci, nauka daje vama. Kroz mlade, kroz postignuća i kroz sve ono što na neki način Srbiju eksponira kao jednu od najvažnijih država u regionu. Kakva je situacija sada sa vašim citatima? Jer vi imate nove naučne radove ili ćemo... Ne, to je sve to jedan neprekinuti lanac. Da bi čovjek bio citiran, treba da ima kroz dug vremenski period, to je 7 do 10 godina, stalnu aktivnost, ali nove stvari moraju stalno da dolaze. I to je upravo ono što se dešava. Tajna je kako to postići. Kako? Treba planirati. Moje planiranje je počelo pre 35 godina ekipom koju ja imam u Kliničkom centru Srbije, gde su već mnogi ljudi, njih ima 7, mnogi ljudi su tu već redovni profesori, istaknuti stručnjaci u raznim oblastima. To su vaši učenici, jel? To su moji prijatelji i učenici, ljudi s kojima ja radim decenijama, koje sam fantastično inficirao sa naučnim radom, pravom vrednoćom i željom da se postigne mnogo, ne samo na srpskom, nego i na evropskom tlu. Ono što je jako važno u ovom trenutku da kažemo je da sam ja to seme preneo iz Kliničkog centra Srbije, gde smo još uvek, naravno, i u najveći srpski zdravstveni sistem, a to je Euromedic, koji je u jednoj velikoj organizaciji naučnog rada zbog toga što je kritični broj lekara tamo izuzetno veliki. 370 lekara, više od 600, oko 700, da kažemo, sestara, 11 ustanova, nebrojeni pacijenti sa izuzetno kvalitetnom i vrlo pristupačnom medicinskom uslugom. Jedan takav sistem zaslužuje, veoma dobro, i to je današnja tema razgovora, da se tu pokrenu razne naučne inicijative,
da se pokrenu epidemiološke studije i da to bude rasadnik, da lekari koji tamo rade ne budu samo lekari koji će da pomognu bolesnicima, što je na prvom mestu i najvažnije, i kao što smo videli u društvu izuzetno neophodno, jer komplementarna uloga zdravstvenog sistema i privatnog sistema je danas ono što daje jako zdravstvo kao što Srbija ima. Znači, ne samo da rade zdravstveno, nego i da započnemo određene projekte. Mi smo baš juče imali sastanak Akademskog saveta na kome smo se dogovorili za dalje pravce aktivnosti, zbog toga što u Euromediku ima izuzetno mnogo, to je sigurno 20-ak vrhunskih eksperata u svojim oblastima. Tako da... Ne samo kardiologa, vaših kolega. Ne, naravno, ja sam, što bi se reklo, okoreli kardiolog, ali je tamo izuzetno mnogo jako dobrih eksperata. Govorim ne samo o kardiohirurgiji, vaskularnoj hirurgiji, nego govorim o gastrointestinalnoj hirurgiji, govorim o endokrinologiji, govorim o mnogim oblastima gdje imamo vrhunske stručnjake koji su izrazili želju na sastanku Akademskog saveta da se pokrenu veliki projekt. Kako se desilo u stvari? Kako se desio taj prelaz sa jednog, razumet ćete šta hoću da kažem, mnoge su zdravstvene ustanove privatne u Srbiji postale neka vrsta samo servisa, tu se brzo obavi neki pregled, rezultati se onda nose u državnu službu. Vi ste u Euromediku uspeli da uradite taj iskorak ka nauci, što je mnogo važno, jer ako se nauka ne razvija, lečit ćemo se doveka svi. Ja bih sada zvanično moram da kažem, ja vam se mnogo zahvaljujem, Sonja, a ovako na ličnom nivou mnogo ti hvala što si pitala takvu stvar, zbog toga što veliki brojevi nose veliku odgovornost, ali i velike mogućnosti. I upravo to mi u Euromediku želimo da uradimo. Drugo, eksperti tipa profesora Tomića Milosavljevića, profesora akademika Đorđa Radaka, eksperta iz kardiohirurgije profesora Peđe Milojevića. To su sve ljudi koji imaju veliki broj procedura, ali imaju izuzetno dobru i jaku naučnu aktivnost. I akademske referenci. I upravo, apsolutno, i akademske referenci. I upravo na tom ćemo mi da krenemo, a Nenad Zlatarić, generalni direktor i vlasnik Euromedika, mogu da kažem da ima velike ambicije i velike želje. I aktivno u razgovorima, u brainstormingima, što je ipak najvažnije, nas stimuliše da tu radimo. Vi ste godinama bili jedan od vodećih predavača, svedočila sam tome na nekoliko meridijana na svetskim i evropskim kardiološkim kongresima. Onda je na, evo, skoro 3 godine sve stalo zbog korone. Da li će se ostale medicinske grane, osim epidemiologije, nastaviti da razvijaju kako smo valjda koronu uspeli da obuzdamo? Apsolutno. Ja smo mnogo izgubili sa ove 3 godine. Do pre 2 meseca sam bio potpredsednik najvećeg svetskog udruženja, Evropskog udruženja kardiologa. Znači, mi se intenzivno borimo da se stvari vrate u normalu. I stvari se veoma brzo vraćaju u normalu. Mi u tom smislu imamo veoma veliku podršku od strane farmaceutske industrije, od strane državnih službi. Ne govorim samo u Srbiji, govorim uopšte u Evropi. I ja verujem da otprilike, ako se stvari ovako budu razvijale, ako korona bude išla ka jednoj hroničnoj, stabilnoj bolesti koja postoji, ali koja nije epidemijskog karaktera više, ja verujem da ćemo otprilike u toku 2023. godine se potpuno vratimo u normalu. Da sam u pravu govore poboljšanje usluga ovih aviokompanija koje su bile tragične, a sad se te stvari sve više stabilizuju. Znači, ovo je bio strašan napad na čovečanstvo, koji smo mi uspešno iskendlovali, dozvolite mi da kažem još jednom, mi u Srbiji čak jako dobro, izvanredno. I ja verujem da ćemo u bliskoj budućnosti, ako ne bude nečega što uvek može da se iznenadi, a ovo nosi jednu generalnu životnu poruku, vodite računa, niko nije, kako da kažem, apsolutan,
svi su relativni, budite oprezni i krećite se putevima koji su sigurni. Zbog toga što smo mi sa našim putovanjima, govorimo o svetu, sa putovanjima, izuzetno velikom aktivnošću, neverovatnim ubrzanjem biznisa, doveli do toga da je čovečanstvo na granici nekog održivosti, da. Yes. Hoću za kraj da vas pitam, sada ste medicinski direktor Euromedika i dalje najcitiraniji srpski naučnik i onaj tas na vagi koji je pretegao da Univerzitet u Beogradu bude na šangajskoj listi u 2% najboljih na svetu. Ne znam da li shvatate, dakle, osim Novaka Đokovića, mi gotovo ni u čemu nismo u 2% najboljih na svetu. Valjda ćemo da budemo u fudbalu. Ma nećemo, ali nema veze. Ma nemojte, nije trebalo. Nama je bar želja. Bar imamo lepu želju. Vrlo oprezno ću da postavim ovo pitanje, pošto se malo kosi sa mojom novinarskom etikom, ne volim nešto što je glasina, ali vaše se ime pominje, to je više od glasine, zapravo, kao jednog od ozbiljnih kandidata za novog predsjednika Srpske akademije nauka i umetnosti, pošto ste vaš kolega, lekar, profesor Kostić, ako sam razumela, povlači, ako smo ga dobro razumeli. Prihvatate li kandidaturu, kako to ide? Žanja, ti si moja drugarica godinama, ali ja o tome ništa ne znam i zaista ne bih volao da ulazim u neke pretpostavke. Mi želimo da akademija ostane snažna, mi želimo da Srpska akademija bude lučna u polju nauke. A ko će da vodi akademiju u sljedećem periodu, to ćemo da vidimo. Osnova ljudi u akademiji je realna. Ona zna da mora da dođe čovjek koji ima snagu, koji ima viziju i koji ima mogućnosti da akademiju drži na istaknutom društvenom položaju u Srbiji na kojem je ona sada. Dakle, ima logike što vas pominju kao kandidat. To ja nisam rekao. Pa ja sam, u redu je. I to ti imaš pravo da kažeš kao novinar. Suština je u tome da je to kompleksna funkcija. Suština je u tome da ja imam neposredne zadatke koji su izuzetno veliki u Evropskom udruženju kardiologa. Samo da te podsjetim, jesi ti bila jedna od protagonista našeg sastanka u Beogradu, Evropskog sastanka za srčanu slabost 2012. godine, a mi smo postigli izuzetan rezultat da 2025. godine taj isti kongres ponovo dolazi u Beograd u renovirani i praktično novi Sava centar sa jednostavnim zadatkom. Da uradimo ono što nikada niko nije uradio u društvu za srčanu insuficijenciju evropskom, a to je da skupi 10.000 učesnika. Do sada su učesnici bili 5.000-7.000, a sada smo želeli da budemo prvi opet u tom koraku, u tom prikupljanju prema jednoj od najvećih epidemija zdravstvenog karaktera, a to je srčana slabost. E, samo za kraj, 3 sekunde još, pitaju gledaoci, mnogo nam je poruka stiglo, da li može da se zakaže pregled baš kod vas u Euromediku, ili radite sa pacijentima? Ne toliko. Dobro. Ali ono što možemo, nek se oni jave, postoje call centar i kažu da su za mene i onda ćemo konsultativno da završimo to sve. Ne bih želao da obećavam nešto što nisam u stanju da u nekom razumnom vremenskom roku završim. Pa evo, samo ovoliko poruka je stiglo. Sve ove koje vidite da su obeležene ljubičasti nisam ni stigla da pročitam, uglavnom se odnose na to kako doći do profesora Seferovića kao pacijent. Bilo bi dobro da ne dođete nikad, uradite što možete, kao ovaj ljubičaste, sve to je sve nepročitno i odnosno na njega. Mnogo vam hvala što ste došli jutros. Moje zadovoljstvo je neizmjerno, molim vas, zamnite me opet, ja dolazim sa radošću i zadovoljstvom. Uvek, samo vodite računa o vašim obavezama. Akademik profesor dr. Petar Seferović, kao najcitiraniji srpski naučnik ikada i medicinski direktor Euromedika, najvećeg privatnog zdravstvenog sistema u Srbiji, najavljuje nove iskorake u srpskoj medicini. Nadamo se na korist svih.